Nalazimo se ispred BTF Art Cafea gde se održava promocija benda Hypnotized, koji je nekoliko nedelja bio na liderskoj poziciji Jelen Top 10 liste. Band je izdao svoj debut album pod nazivom Big Natural i pored dve pesme koje su vam poznate sa naše liste, došli smo večeras da proverimo kako zvuči ostatak materijala i da ih pitamo kako su njihovi planovi za budućnost. Dobro večer, dobrodošli na promociju našeg prvog albuma. Hvala. Mi smo Hypnotized. Šta predstavljaju ove dve ove paklene pomoranđe na vašem omotu? Pa, nama je pomoranđa sinonim za prirodno, onako, prirodni džus, cećin i to, ne znam tebi. Pa meni isto asocira neko zdravlje. To da, pa samo bitno da je zdravo. Tako je. Ništa nisam razumela. Devojčice. Muškarci razumeju to. Sad ste izdali album, jel imate izdavača ili ste sam izdat? Pa nešto između. Odličan hrčak, malo mi i tako. A kakvi su vam planovi za koncertne aktivnosti u nekoj skorijoj budućnosti? Pa sad smo radili ovu promociju, hteli smo da krenemo s tim i sada ćemo imati nastupe na nekim festivalima. Počinjemo sa Supernatural, koji je mislim 25. aprila na Košutniku, jako lep festival. I onda posle toga ćemo imati još neki nastup. Pošto imamo samo jedan album, ne možemo da pravimo neke koncerte, u pravom smislu reči, ali... Evropska turne. Da. Ali gledat ćemo da se pojavimo sa tih naših 10 pesama gde god nas dobri ljudi pozovu. Ako ste zadovoljni promocijom! Okej! Žao što sada sa benda Hypnotized moram da skrenem pažnju na vašeg gosta. Molim te ili objasnite ko je ovo. Ja danas sam sa Đoletom pričao posle ove promocije. Znači mi dve godine radimo, pišemo pesme, čovjek se ubi s gitarom, ja časove kod operskih pevača i onda dođe on, otpeva jednu pesmu i postane zvezda i mi smo u ono drugom planu, ali dobro. Senci. Da, tako je to. Moraš još da porediš na svom glasu. Moram. Stilu. Da. Međutim, neki su prolili krv, jeli? Pa nema više, obrisao sam, ali boga mi žica se zabila tako da ono, baš mi je trebalo... Trebalo sam i klješta da skinem, ali dobro, uspio sam. Ti se pojavljaš i na albumu, jeli? Da, samo na ovoj pesmi. Na ovoj? Šta tačno govoriš? Imate u rečima na CD-u. Aha, postoji buklet sa tekstom, dobro, naučit ćemo. Raditi do kraja noći? Kako to ide sad posle promocije? Pa, odlazite sa tim obožavateljkama ili? Pa, ne odlazimo. Ja u stvari imam najveću obožavateljku, moju suprugu, tako da ću s njom otići na kraju. Ali plan je da pijemo jelen pivo i da se družimo malo tu sa prijateljima, novinarima, vama i tako. A vi, momci, podržavate ovaj plan ili imate svoje plane? I sa tih par obožavateljke popričamo malo. Nema lakše, on nije oženjen, tako da uglavnom njih dvojica pokupe sve, ja sam ono... Pa dobro, ti si miran. Kako history može da odjevi ovaj prilog na svoj način? Ja bih volio da history. Ajde. Pa ja ne znam, ja ne znam što ti izgovoriš. Svojim rečima. Jako inteligentna odjava, da, u stilu historije.